u piču. Dobit ćeš šta trebaš da A dobiješ. popušit ćeš kurac ko što ga pušiš. Ja ti kažem, ja neću biti ovdje više ni momenta dok me ne budu izvali da ga prijavim. Nema više. Jebem li ti ja, maj. Nema više. Treći put me već ogrebala, izgrebala. Treći put. Pa znam ja, razumiješ me ti kako ona mene usvađa i u priče navodi. Kurvetina će mene naš naviklo se to. I kad nismo zajedno tako bilo. I kad jesmo. Znaš, ona njena kurvetina raspandirkača stara ide po novinama i priča. Nema kurvetina pametnija posla, pa priča po novinama. Kraj, kurima sa svojim ocem da hoću da podnesem Malo po meni, malo po Dejanu, malo po ovo, malo po ono. Nabijem na kurac i tebe je minu i husu. Jebem ti mater i tebi je mini i husi. Sa mnom nema biti pere. Razumiješ? Čim ti husi na husu. Jebem te usta. Jebem ti pokojnog brata, onog što je onog i njega ti jebem. Ali mini kurvetini staroj crne magije što čara meni i Dejanu i psuje. A to je Martina pričala, care si normalno. Odmah da ste mi izveli, Darko, momentalno. To je kurvi staroj što priča. Momentalno da ste mi izveli. Da ja slušam ovo, jeli? Ovi umeđu da slušam, ja milosti sveti, jebem ja. Vidite konaci sve Ja lijepo ti ružom, ovo mi ne prijateljci. Konaci se konac da se vidjeti za ovo. Odmah svega momentalno. Momentalno neću da slušam ovo više. Neću da slušam ovo. Vodite me napolje, odmah. Odmah. Odmah nek me vodi napolje, neću da slušam ovo više. Neću da slušam ovo. Mićo, molim se, kunem se mogom, neću ostati oni sekunde više. Sekunde neću ostati. Sekunde, kunem ti se. Kunem ti se, vidi sam izgledala. Dobro si je smislio. Čuje se, one vode. Neću više. Ne interesuje me, neću da bude bolje. Fuj, fuj.